više ivišnjaci, imam ja, čekaj da imam sliku, ona žena stoji, a ivišnjaka iznad, znači ivišnjaka tetka. Ne mogu da otvorim vrata na tamo. Žena mogu na a oni su bili stavili ivišnjake? Da. Evo, gde ivišnjake bi joj višli, nego moje dvorište. Aha. A ja ne mogu da menjam dvorište prema ulicu, znači ono ja sam... Ono je ranije rađeno dvorište. Pa ne, i ako bi voda... Od tuda ne bi mogla da izađe na ulicu. Oni kažu da će samo kroz ovo da prolazi, ja kroz ovo. Kroz ove rupice, tu će da ostave te rupice. Ma rekao, žena će padne 80 godina, padne su ubijeve, pogledajte kada je rođena. Pa što nisu u visini toga napravili? Nisu teli. Ja sam im rekao, eno, pogledajte u Cara Dušana kako može ivišnjaci da se ukopaju dublje. Ima li to? No, eno, Cara Dušana kako radi. Da, da, da. Uradite ga tako i nikakav problem nema. Ne, može mi će iskinemo, pa skinite i onda. Ali a ko je bio tu, s kim ste razgovarali? Ovaj ko se zove Ceraka, koga zove? Aha, ovaj. E, on je dolazi, on je to ka, mora tako. Dobro, pita ću ja Ceru. E, pa on je ček pa samo da... malo da iskopaju niže. Ja sam u redu. I da bude u nivou. Ali, je, pa to je to. Jer... Abe, ništa više ne kaže, treba. Vi zadignite tamo pa unutra da podignemo, da može i kolima da se ulazi ovo. Neko prijatelju. Ona žena kad a i kola treba da izađu. A ba dobro, ajde kaže rad dotera drva, može li mi da oknemo sad pola ulicu da dojdu da podizaju preko ivišnjaci da podizamo drva da uteram? Kako sa, objasni mi, evo sad što bi sam, evo sad sam mogu sam da uteram, jel tako? Tako je. A kad je ivišnjaka to ovde, od ovako, šta onda? Onda mora da, evo gde koliki je, ovde, gde to je to, znači ali gde su išli višnje? I onda on, tako kišnjak, znači kada staviš ovde, on izlazi gore. I ja mu kažem, čekaj, pa što podižete toliko? Niste ne mogli da ga ukopate? Pogledaj u Cara Dušana, ispred svako dvorište... Pitaću ja ovoga Rančića. Pa su prvo stavili po Bajagi oznaku ispred banderu da ide, ivičnik. Samo da nađem imao ja ovde sliku. Sutra dan prespavalo, ovde će da vam. Če me zaštiću i ja odvoću. Mislim, da prođu. Ovamo nigde nisi podigao da mu bude iznad dvorište, jer dvorište je rađeno na osnovu prethodne ulice, jer ona je bila asfaltirana ranije, znači tako je urađeno. Tako je. E. A vi sad podižete, mi treba podižiti, ja mu kažem, dobro, ovo dvorište košta oko 2000 evra, uzmi sad sve od ozgo kreni da podigneš pa tako da ga mi napravimo da ga sve demo. Razumeo sam. Pošaljite mi ovu sliku. E pa evo, no se tačno, evo žena kako stoji, evo da se vidi, evo, nekoliko je to bilo visoko. Ja mu kažem, može da isečete ivišnjaci, da ju ukopate, e pa ne može, mi će izvadimo. Dobro, onda izvadite. I eto, tu je nastao problem.